Samo najaviš i krećemo, brate, nema tu... Ajde, ko najavlja? Ajde, Vavane. Ajde, ti žuriš. Ajde, ti vežbaj, ajde. Vidi ovog veselog, brate. Ja sam stavite epih i bole ga jaje, brate. Brate, ja sam podrška, jebote, šta je s tom? Ne, Nikola treba da najavi ovaj put u stvari. Ti si najavio prošli put. Pričao si alkoholičarima, Nikola. Idemo, ajde. Vakar, moguće se nisi odmah upecao, brate. Ima produžen smeh, sad razmišlja kako da krene. Ne, sve je okej, brate. Nego razmišljam, prvo ćemo radu, znači. Ćemo da najavim sve tri odjednom ili da najavim jednu, pa ono kako krećemo. Najavi sve tri, pa ćemo lagano da preuzimamo. Ali nemoj da zaboraviš da kažeš da se ljudi subscribe-uju i o problemima u komentarima i na email. Pečo, zato ti treba da radiš ove stvari, brate. Ajde. Ajde, koji je minuter, gledaš? 3, ajde. Ajmo. Dobar dan ili dobro večer, sve zavisi, nama je večer. Dobrodošli u naš novi podcast Trisoma. Danas donosimo 3 nama zanimljive teme, nadam se i vama. Za početak, ako može, ljudi, treba nam share, like, subscribe, što kažu ovi profesionalni najavljivači. Molim vas, ako imate neke probleme, pošaljite nam u komentarima, imat ćete i link ispod podcasta. Teme koje smo danas izabrali su Rada Manojlović, malo je bolesna, što kažu. Imamo i jedno nezgodno pitanje za Michael Jordana i da vidite šta se desi kad pogrešite stan, kako možete da prođete. Pa da krenemo sa prvom temom, Rada Manojlović. Ko će, momci? Ja ću. Rada Manojlović, evo ga. Rada Manojlović, ovo je tema iz Kurir. Znači, Rada Manojlović kaže, bolestan sam u mozak, treba mi neko da bude tu 24/7. Rada Manojlović je otkrila što o njoj niko nije znao. Sad. Kaže, da sam bila pametna, trebalo je za nekog sportistu da se odlučim, ali pošto sam ja bolesna u mozak, meni treba neko 24/7. Sportisti, karantini, ne mogu ja to. Ja bolim od toga da ta veza bude brak za ceo život, rekla pevačica. I onda to ona nastavlja o tome kako je ona 38, kako vreme prolazi. Znaš, kaže, ako nisam rodila sa 20, ja, znaš, neće sada, kao samo hoće da nađe nekoga. Ja razmišljam, razumiješ, čitam ovaj članak, kao prvo razmišljam kakav glup članak, stvarno glup članak, ništa u suštini u članku se nije ni reklo, ali jebi ga, to su naše novine. Ali ima dobar naslov, Ima dobar naslov, kliknuo sam, znači svaka čast, clickbait, znaš, click-through rate, ide kod Kurira, gore, svaka čast, pročitao sam i ceo tekst, eto, i tu ste me zadržali, eto, bravo, svaka čast. Vest kao vest je sranje, ali pokušat ćemo da nas trojica, evo, da je sad malo, da napravimo pravu vest. Da napravimo pravu vest. Razradimo i rešimo Radi problem, što je bolesno u mozgu. Rada Manojlović, prvo dok sam... Ovdje je glavni problem, brate, što je ona se fokusirala na sportiste, razumeš? Viš šta piše? Sportisti, karantini, ne mogu ja to. Volim da ta veza bude brak za ceo život, znaš, ali fore što ona ne može karantin, brate, njoj je to predugačko, razumeš? Znaš? A dobro, ali ne idu svi u karantin. Ona hoće fudbalere uglavnom, pošto oni idu u karantin. Pa zato što ona malo više, pa može da gleda s visine, razumeš? Pa da. Imam ja, slušaj, šta sam ja, šta je meni palo na pamet sad? Imaš jednog MMA borca za nju, a? Ne, imam jednog ne MMA borca, imam jednog kuvara. Jeste, brate. Za nju. Znate ga, verovatno i vi. Znači, Rado, slušaj, mani ti sportisti te zebancije. Imamo ovog kuvara, nas trojica, pazi, kuva kao zmaj. Znači, naš... Kuva kao zmaj, retko, ali kuva. Retko, ali kuva, znaš kako dobro kuva. Tako da, manite sportiste, manite karantina, ovo će da bude, nešto će da ga odviš od sebe, ima da se zalepiti kao kučići. Znači, kontaktirajte, pošaljamo email, stupit ćemo u kontakt s njim, sa tobom, sve ćemo srediti, nemoj da brineš. Mani sportiste, ovo je kuva kao lud, znači ovog
ovo kući Ima da te ostaviš. prati po turnejama, Ima da te brani od telefona u glavu i da ti kuva. Eto, da, sređen. Krenula epidemija, vidimo po vestima, po svetu i kod nas vidim. A kad krene kod vas epidemija, onda samo ga zadrži u kući i oboje ste u karantinu. Znaš šta se samo bojim, brate, da Rada neće biti ovako lepa i zgodna, razumeš, kad je on krene kuvati. Ali on kuva retko, znaš. Kuva retko, tako da neće ona stići da se ugoji ako se to... Retko, on kuva za više dana odjednom, brate, razumeš, nije to... Pravo, štedljivi dečko. Neko on ni za više dana, on kuva za više osoba. Više znaš. Slušaj, kad smo već kod naše kuvara, znaš, jedan tako dečko sličnog izgleda kao i on, nije on u pitanju, i sad gleda mene, znaš, ja 90 kila, mislim, izgleda mršavo, jel? Kaže on meni, brate, kaže, pa ti moraš biti kao dobar, znaš, u onim stvarima, znaš. Ja kažem, što, brate? Kažem, vidi, brate, ja sa svojih 120 kila, samo kad legnem na nju, kaže, ona već stenje. Kaže, ne moram ništa da radim. Mislim, malo je drugačije izgledalo, ali za vazduh, što kažu, za uživo ne bih da ispričam u originalu. Malo je sočnija priča bila. Dobro. Kontam. Tako da Rado, on se zadovolja sve kriterijume, od kuvanja do umeća Znači, samo nas kontaktiraj. Pazi, ima isto godine koliko i ti? 38. 36 Čekaj, šta je ona naše godište, mislim... A piše u novinama, evo ovde. Kako naše, Vavane, brate? Pa izvini, molim te. Naše. Nas je više, tako da je naše. Naše, da. 38 godina, jebi ga. Rado, to je tvoji godina, a kuva kao zmaj. Ona stvarno... Ako ništa, ba da probaš kuvanje. Razumeš? Nešto kuvano, na kašiku. Kuvano nešto da pojedeš, razumeš? Ma da, znaš, ovo malo miriše na problem Pečula, zato što Rade, brate, ona je tu, što ti kažeš, brate, skoro pa rekla fudbalere. Znaš, a fudbaleri su aktivni dok... Ne, Vavan, dobro. A ja sam rekao, ko ide u karantin, brate, sportista? A slušaj me, brate, do kad su aktivni fudbaleri, brate? Znači, oni već do 30. godine su... 38. Ne, hoću da kažem, moguće da voli kod DiCaprio, znaš. Možda voli kod DiCaprio, malo mlađe, to sam samo teo da kažem, znaš, toga se bojim. Mada ona više kod DiCaprio nema šanse, tako da... A ne ona, ali ovaj naš je malo mator, možda za nju, ali kuva, mladolik je realno. Biće to dobro. Da. Kontam da DiCaprio proba od ovog naše drugara kuvanje da bi on i njega, razumeš? Da bi on probao i Rado. Da bi on bi probao i ovog naše drugara, razumeš? Samo dok bi probao kuvanje. Kontam da ne bi mario što 38. Ne bi mario što jede meso. Mesina. Ozbiljno domaći. Tako da, Rado, eto, rešili smo ti problem. Nismo ne znali da imaš problem, ali evo, dobro smo pročitali ovu vest iz Kurira. Kurir nam je zapravo pisao problem, kad malo bolje razmisliš. Da, čuli su da tražimo probleme, da rešavamo jedno to. Da, otprilike. Kurir, ajde malo potrudite se sledeći put, jebe u mater, razumeš? Moramo da tražimo, da idemo na vaš website, mislim, daj, pošaljite nam samo email, razumeš, sa vašim problemom i razumeš. Dobro je da Kurir šalje probleme, da ne šalje neko drugi. Lako je vama, vi ste u inozemstvu, brate, ja ću dobiti vaše probleme. Jer ako upadnemo ovdje u problem, ja sam sam u problemu. Brate, ima taj fazon, kao, zovi, nemojte zovem, kako ide fazon? Nemojte zovem, ne mogu se setiti. Uzmi si platu, ne dalje. Ne mogu se setiti. Tipa, molim te, nemoj me više braniti, a? Dobro, nema veze, zaboravi. Znaš upadneš u problemu si. Slušaj, Veseli, ako upadneš u problem, pošalje nam email. Upadneš u problem, ili napiši u komentarima, možeš u komentarima, razumiješ? Tamo da dobijemo komentar na video. Kad ćemo se potruditi da ti rečemo to do sledeće epizode. Može. Znaš, onaj vic kad stric brani Sinovca, znaš, i dolazi Sinovac, žali mu se, znaš, nekoga diro, i ovaj kaže, ko te diro, kao, idem ja sa stolom, znaš,
Kaže on, sti dirao mog sinovca? Kaže, jesam. Kaže, aj sad ako smeš. Znaš, uti sinovca još jednom, pop. Molim, kaže, ajde još jednom ako smeš. Još jednom, pop. Kaže, sinovac, striče, nemoj više braniti, molim te. Tako i vas dvojica, nemojte me braniti. Pa nismo ni vidjeli da te branimo, samo teret rešim problem. Ajde, dobro, onda može. Samo da ne dobijem još problema. Samo preko maila, brate. Samo preko imala i komentara, to je to. Samo da se ne multiplicira taj problem kad mi ga vi rešite. Dobro, evo, Rado Manojlović, problem rešen. Ako se niste još subscribe-ovali, bacite subscribe, like, share, šta god, ali subscribe. Ne šta god, subscribe, ovo ostalo manje više. Ovo ostalo nikog ne zanima, samo subscribe. I ako imate problem, pošaljite u komentare. Rešite nama problem da mi rešimo vama. Da, eto tako. Uzajamno rešavanje. Sljedeća tema je M3. To je problem, Daniel. Sad ćemo rešiti Jordanov problem. I ovo je problem. Da. Ajde mu rešimo problem. Znači, problemi s Nike nisu samo u Srbiji. I evo, javlja se ovaj problem i u Americi. Jordan nije zadovoljan sa svojom. Iz više razloga. Njegov mališa koliko ima? 28 ili? Jesu sad svi to negde? 28 ili sam ja upao taj broj? Pa... Vaše godište. Koliko godine, Vavane? 27, koliko sam video. Ima šaptača, brate, gledamo, molim te. Njemu ne treba puškica. Ne, brate, ja imam asistenta. On ima šaptača, ali nema freedom of speech. Jeste, brate. Nema slobodu govora. Ne bi se menjao s njim. Ja bi radio slobodu govora nego šaptača. Isto i ja. Pomozite. Brate, kada ćemo mi rešavati Vavanov problem? Poslaću vam maile. Samo mi pošalji koji je mail, Daniele. Možeš ga pronaći u opisu videa. Moraš pogledati. Nemoj da se boriš da se subscribe-uješ. To sam like i share usput. To sam uradio, treba mi rešenje problema, brate. Ajde, ja ću ti lajkovati komentar, da znaš. Čekaj, gde je, koliko ima godina ovaj mališ? Dobro, nije ni bitno, brate. Uglavnom. A neka bude vaše godište, 28. Dobro, neću se buniti. Dobro, znači nije ni bitno koliko je star. Larsa je od Markusa starija čak 16 godina. 16 godina. Da. Ona je 75, znači da ne radimo matematiku. Ja mogu to brzo da izračunam. 91. Da li će biti tačno? 91. Znači 6 godina starija, 32 godine ima mali. Mali je upecan, a to je bivša žena od Scottija Pippena, znači bivšeg saigrača gospodina Michael Jordana, a njih dvojica se već neko vreme onako koliko se mi dopljuju po medijima iz nekog razloga, a evo ga i razlog. Sad su stvari jasnije, da. Sad su jasnije stvari. Tako pazi, imaš li neko rešenje za Jordanov problem? Ne, pazi, Jordan nema problem. Jordan nema problem. Ja mislim da Pippen ima, da on ima problem. Jordan lepo pogledao sam video, lepo su ga pitali, gospodine Jordan, šta mislite o vašem sinu što se zabavlja sa ovom? I on se samo nasmije kao, haha. I kaže, je li dobro ti to? Odmah je rekao, ne. Onako odrečeno. Samo to je odgovorio, da. Samo to je odgovorio, da. Odmah rekao, ne, i to je to. Mislim, u principu razumeš. To je poruka za Scottija, izvini. Pa u drugom, u prenesenom značenju, da. Nisam ja. Tako da ne znam, mislim, nemam problem, a Scott nam nije pisao, nije nam poslao email, tako da Pippen, ako imaš problem, pošalj nam email, razumeš dole, ne možeš da se subscribeš. A najbolje, morat ćeš taj subtitle, znaš.
da bi Scottie odreagovao. Brate, cijela svijet priča srpski, znamo sigurno. Da. Nek mu Jokić prevede ili već. Jokić možda provede. A slušaj, ovo, brate, gledam ja Scottie, znaš, i on daje izjavu, kaže, koliko je Jordan osvojio prstenova pre mene, kao, znaš, fazonu kao on ga nosio, znaš, Jordan ne bi bez njega ni osvojio. A prešao u drugoj tim, ono, znaš, a neko ispostavio odmah ono meme, kako li to već se kaže, on, ne znam, Charles Barkley i još neka, ono, 2-3 dobra igrača, znaš. Kaže, kako ova ekipa koji do tebe nije osvojila prsten, znaš. Ne, pazi, dok su igrali, brate, on je bio jako dobar. Nije da ga je on nosio, ali je bio ključni igrač. Pa ne znam, posle Jordana, on je bio all-star player, isto. Pa jeste, jedini u tom timu svi dvojica bili, da. I on je isto bio all-star. Tako da ne može da kažeš da nije baš imao nikoga i imao njega, jebi ga. Dobro, Jordan imao cijelu ekipu za sebe tu, ali ono... jebi ga. Zato sad sin praši. Ali... Ne, nije stigao da praši na terenu, zato prašila njega. Zaprašuje, brate. U bodem pa odem. Veliki sam znanac. Znaš šta je fora što se brate Scottie iskreno s ovom, ja mislim, spasio, samo od toga nije svestan, znaš. Pa da. Ovo je neka ozbiljna. Dobro, udara, da. Malo ga ego trese, da. Da. On je imao problema i dok je igrao, on je potpisao ugovor, imao je najmanje keša primao od svih njih i toga isto jebalo. On je htio da napušta pa se vraća i to neki problema. Očigledno ima problem sa egom i sa tim što ovom uleteo mali MJ u bivšu ženu. Vrate, ne može Jordan da pobegne, vrate. Pa da, Jordan je ga, vrate, i karali su ga dok je igrao. Vrate, ne znam to situacija, nezahvalno, ne znam što da kažem. Mali, razumeš, ide i zabada, a nije ni on više mali, jebi ga. Nije. Mali, jebi ga. Nije ni on više mali. Pa da. Skoro po naše godište, razumeš? U njegovim godinama, brate, ja sam već imao decu, razumeš? Ti si scepao basket uveliko. Ja sam u njegovim godinama već imao decu, razumeš? Da, i ja. Ja služio vojsku davnih dana, razumeš? A on još nije u vojsku išao. Pa onda je služio vojsku, ne bi ovako nešto radio. On služi civilno, brate. Ba, verovatno služi u zabavištu. On bez oružja, Što kaže naš drugar zajednički, kaže, bio sam najjači u vojsci. A on služi u vrtiću. Pa to samo kad je ložač imao dan, slobodan dan. Da, kindergarten. Kada je Pera ložač imao slobodan dan, onda je on bio najjači u kasarni. A dobro, brate, jaka je konkurencija. Kad dođe Pera ložač na dužnost, onda jebi ga. Znaš da smo ga zezali, da ni tamo nije najjači, Pera je jači od njega. Strašno, brate. Da. Pa ne znam, je li imamo neki predlog za Jordana i sina mu? Za Jordana nema, tu samo strpljenje, to će proći. Prohujaće s vihorom, jer koliko sam vidio da Pipenova ide udara recke. Cveta na cveta. Da, bukvalno. Pa nju će proći sve što boli i guza će proći, ali Pipena neće duša nikad. Neće, ali... Bukvalno. Znaš kako kažu. Što kažeš? Što kažu, njemu nema pomoći, mora da ćuti i da trpi, brate. Da. To zvuči, tačno znam da si Srbije kad to kažeš. Brate, vidiš Da, vidiš, kad kažeš, brate, ćuti, trpi, brate, to je mora si Srbije, brate. Odšao je, brate, iz Srbije i dalje ima tu majicu, razumeš, znaš, taj stil oblačenja. Vaj bitan. Držim do tradicije. Bijem ženu, stil oblačenja. Ja, brate. Da nema Visperera, brate, razumeš? Da, pa bio bi nam podcast duplo loši, brate, realno. Ja ulažem u ovo. Za razliku. Brate, ja sam tepih kupio, brate, šta je s tom? To jest, pravo si. Magični. Zvučna izolacija, brate, zovite me Aladine. Ne, brate, dobro je.
Dobro. Izgleda kao, stvarno izgleda kao da si u studiju, razumeš? Ovo izgleda kao neka, evo sad se baš uveliča. Imaš to neko osvetljenje, glava te sija, a sad ne znam, je to kosa reflektuje, bela kosa reflektuje. Ne, inače je crna, nego je baš jak reflektor. Joj, tepih odbija belo baš. Pa ne znam o čemu se radi, razumeš? Ali dobro izgleda. Dobro si sredi studiju. Vidjet ćeš kad dođeš, brate, top je. A najbolji detalj u studiju ti je sloboda govora. Definitivno, brate. Definitivno. Ne budi ljubomora, ne. Pa onda tepih. Pa, zato sam izabrao ja sledeću temu. Ja ću napisati u komentarima šta te muči. Ja ću pisati u komentarima slobodno. Pošalji nam problem na email ili na komentare, mi ćemo ga rešiti. Jel, to smo završili? Ubili smo ga malo, ali idemo da. Ja sam zapravo kraj sam ga malo, baš smo ga malo izmuljali, ali dobro, šta sad. Drugari, nemojte zaboraviti da se subscribe-ujete, molim vas, i ako imate neki problem, pošaljite nam email ili u komentarima, ostavite komentar neki da znamo i mi ćemo ga rešiti. Do sledećeg viđenja, čao. Kojeg sledećeg viđenja, druže moj, gde bežiš s posla? Preskočio temu, brate. Ajde ovog, zabušavaš, alo? Dobro, ajde, idemo onda još jedna tema, šta sad? Samo sam se šalio. Jeli, Pečala, koliko je kod tebe sati, brate? Kad si već teo da odeš sa posla. Od njega je sat manje. Nemojte ranije malo da izađem, razumiješ? Nema bežanja, brate, sta ti je Vavan, brate, vodi računa o radnicima. Jes da slabo... Vavan vodi samo u radnom vremenu, znaš, slabo daje plate, ali nema veze. Ja još gledam 22 minuta, rekao, jebote, kad smo pre završili, razumeš, totalno nisam kontao da ima još jedna tema. Da krenem ja, Pečo, brate, dok ti nisi otišao. Ajde, krenem, ne odem, brate, ajde da rešim i ovaj problem. To, pazi, ja sam ovaj problem baš rešio odabro, zato što je onako specifično, znaš, brate. Ovo, ne znam da li je nameštaljka, znaš, i kome je namešteno ovako. Ide, kaže, dobio pogrešan stan, imao seks sa tuđom ženom. I kaže, tako ide naslov, tad se pojavio njen muž i nastao je opšti haos. Uglavnom, što kažu Englezi, to make a long story short, znači on je dobio broj stana i očekujemo ne mu je ključ, on je uzeo taj ključ i ušao u pogrešan stan. Kako je otvorio sa tim ključem taj stan, to je sad onako baš upitno, ali navodno je otvorio. Kaže, došao je sa 1,8 promila alkohola. Žena je mislila da je njen muž, malo su se dohvatili, međutim on je u jednom trenutku rekao Sandra. I tu je nastao problem, ona ga je gurnula, upalila svetlo i pozvala svog muža koji je došao sa drugarima i prebio ga. Čekaj, gde su drugari bili? Da, gde su oni čekali ispred vrata? To, brate, gde su ovi i oni drugari, gde su oni bili, koliki je to stan, šta je to, brate? Znaš, žive svi u istoj zgradi, drugira da se 100%, brate. A znaš šta je najgore od svega, brate, što ja sad čitam? Kad je on rekao Sandra, druže, ovo je neki naš jebote. Sandra, druže? Ne, on je rekao Sandra, ja vas kažem, vama drugovi moji, razumeš? Znači, on je nazvao ženu tu Sandra. Razumeš? Pa dobro, mislim, ima Sandra ima je, nije samo... Jel imaju u inostranstvu Sandri, ja? Da. Aj, dobro je da nije neki naš iz Bombeca mučen. U Španiji imaš Kassandra. To je Meksik, to je više Meksik. Imaš i Guadalupe. Guadalupe je Smeraldić. Guadalupe Santa Maria de la Sandra. Ne, pazi, slušaj, ovo je baš, neko je namerno, to je nešto namešteno, brate, to ne može biti. 100%. Kako, mislim, da neko, pazi, da si ti u toj poziciji, tog lika, i neko, i ti spavaš sa kontaš ljubavnicom, postavi se da nije, i ona krene da vrišti, i šta već, i da zove muža, šta bi ti radio, šta bi radio? Sa 1,8 promila alkohola. Verovatno mi vrate u WC-u. Verovatno bi sad te ispiškim, prvo da ne kažem nešto jače. I onda probam... da imaš piva. Da nazdravim za dobro vreme posao.
Cheers. Istoraš je napolje i zaključaš. Ali ne, Odeš da spavaš. on je uzeo ključ od znači, te koja ga je pozvala na Tako je. akcion. I s tim ključem je promašio i otključao tu, znači, komšinici na vrata u istoj zgradi, nije izbavulja u drugu zgradu, jebi ga. Znači, ta komšinica imala njen ključ Znači, od njenog stana i namerno je ostavila sigurno, rekla je njen stan i ostavila njen ključ. pitanje je šta je muž radio od te žene, gde je ovaj uleteo kod ove. Znaš kako meni to izgleda, brate? Kao da je muž ušao na vrata s društvom i ova se uplašila i pozvala ga da izbombe sobom. Razumeš? Sve ostalo mi nekako nema smisla, brate. A ovo mi, znaš, on je ulazio u tom momentu, garant, dolazio s ekipom, ona je viknula, oni došli malo ga isprangjali. Šta je bilo? Ono, znaš, kao polusilovanje. Ja sam mislila da si ti, druže, znaš ti? Ono, mislim, ajde oni pogrešio, recimo 1,8 promila alkohola, znaš, može. Mislim, bili smo svi pijani, znamo da malo bude izmenjen, ono... A piše da nije bilo struje. Nije bilo strujeno, upalilo svetlo posle. Šta je, onda prvo kresnula agregat, pa upalilo svetlo, pa dozvala muža. Pa piše da nije bilo struje u početku. Piše, čekaj, da. Čekaj, odakle smo ovo? B92. Piše da nije bilo. Restrikcije, onda oko 11 dođe, znaš. I onda dok su oni krenuli, došla je struja. I kad je on rekao, Sandra, brate, odmah... Nije, brate, oni su se garant malo jače došli, znaš, dok neko nije namestio ponovo kako se zove, znaš kad padne osigurač. Muž je zapravo išao sa društvom da namesti osigurač, brate, to je, zato nije bio u kući. Nešto osigurač mučenika. Tako kasno, da. Osigurač. I ostavi vrata slučajno otvoreno, tako da ovaj nije morao ni da otključava. Evo, opet neko sranje od vesti. Znači, evo, slušaj ovo. Pošto je ključ očigledno otišao od druga vrata stana, a nestanak struje je otežao snalaženje u kući, muškarac je otišao u krevet sa nepoznatom ženom. Žena u krevetu mislila da je u pitanju njen suprug, njih dvoje su čak imali i seks. O čemu se zapravo radi, shvatili ste kad je muškarac ženu oslovio sa Sandra. Odmah sam ga odgurnula i upalila svetlo. Da, brate, znači... Kako si kurac upalila svetlo kad nije bilo struje, brate? Kako neko laže ovde? A slušaj, sledeće rečenice... Ovo je neki, razumeš, otišao na ChatGPT i rekao, ChatGPT napravi mi problem i reši mi problem. I ovom ChatGPT napravio vesti, brate. Upravo si, brate, ovo se garant nije ni desilo, brate. Znači, kako... Mislim... Znaš, ono... Moram bolje da biram ovaj topik. Ne, daj ovaj... Ne, pazi, ako već piše tako nešto, razumeš, dajte malo više detalja, jebemo Miša, dajte malo nešto bolje, gde, u kom gradu, u kojoj državi, jebote, daj nešto. Ako su već otišli na sude, šta piše na kraju? Još na sud, zato što se tuži treba, ovo što je 2400 € mora plati, koji čovjek mora plati, iako je i on oštećen u celoj priči. Zato što je dobio batina. Znači, mora plati i plus dobio batina. Možda 2400 € dobio batina. Brate, jeftinije bilo možda nije hteo da plati na kraju. Znaš, nije hteo da plati za uslugu. I onda muž uleteo sa ortačima i morali su sudski to da reši. javnu kuću, brate, razumeš? Slušaj, da to nije kao bio brotel. I da je ono, otišao kresno, nije mu para plati i onda ga ovi izdabadali i onda na kraju neki da nije ovo brotel, ono samo naš ovo privatno lice. Morali su na sudu to da reše, ja sam muž, žena, struje nije bilo i ovi rešili to sudski. Muljačina na više načina. Ovo mi liči na ovog našeg Dragana iz Švedske. Bratića. Dragan Bratić, ovo nešto. Opet nešto izmoljano. Organizovao opet neko. Ovo je njegova sigurna kuća, da. Pa ovo, brate, viš, organizovao jebačinu u Švedsku, a evo sad ovdje jebačina, brate. Jebačina na više načina. Dragane Bratiću. Brate, igra se sa strujom sa ljudskim životima, brate, ozbiljan lik. Brate. Samo lova, brate. Znači, on je završio sebi. Naravno, ovo nije platio, isto kao i on u Švedskoj. Pa normalno, brate, pa ko još plaća to? Možda su ovo još neki glumci porno koji bauljaju Švedskom i traži lovu. Možda da tražili drugi način zarade. Švedski akcijni, ja? Viš, našli su ljudi, čemu su ljudi okrenuli? Ali dobro.
Pazi, Dobro. još ja razmišljam, brate, nestalo struje, brate, to je garant neka strana država. Ja sam mislio samo kod nas nestaje struje. Ne. Zavisnosti od organizatora eventa. Da. Ja, Pa nestane to. kod vas strujeva kao posljednji od korone do sada. Ukrajine, Ne. evo ga. Ne. Jeste imali neke restrikcije? Blackout. Nismo. Bilo je najavljivano u vrijeme korona, bilo je plakata i onda su bile akcije po Hoferovom, agregati, konzerve, sveće i ostale gluposti, ali su samo digli cene. I to je to, znaš, dobro je, ima struje. Bilo je, nudili su kao osiguranje, znaš, plaćaš osiguranje, u slučaju da bude nestanka struje, ti ćeš imati, znači, koje su to varijante i nebuloze. Brate. Više načina ti uzu pare, a? Da. To je neki bratić smisli opet, brate. Ovo su osiguranje od nestanka struje, znaš, ono, komšije nijedne nema. Oni bratiće za trku i madu. Zamisli, brate, to, ono, nestane struja i samo tvoj stan svetli. Znaš? Da. Ovdje imaš i ono, nude ti tipa, imaš kao VN Energy, bečka energetska mreža, ja sam kod njih, ali imaš ono tipa privatne firme koje ti nude kao struju jeftinije, razumeš? I onda ti možda se prebaciš kod njih, ali oni svakako plaćaju iznajmljivanje korišćenja mreže bečke i onda to na kraju ispadne skuplje 10 puta, razumeš? Preče naokolo bliže. Baš tako. Samo, kažem ti, odradili su jedan reklamni period u koroni da će nestajati struje i tu su agregate prodavali. Se ti osigurao, brate, od nestanka struje? Da, nisam. Jel teže je zalutati onda u stan tuđi, razumeš, mislim, tvoj? Ovaj se nije osigurao, vidiš samo, već i vidiš šta se dešava. Ovo bi mogla da bude reklama, razumeš, za VN Energy. To, brate, da ste se osigurali, ne bi vam niko upao u stan i ženu napao. Hoćete siguran seks, osigurajte se od nestanka struje. Da. Moto. Strašno, brate. Dobro, jesmo sad završili? Može pečula. Sviraj kraj pečula. Idemo, to može. Drugari, subscribe, like i share, ali uglavnom subscribe, bol nas dupe za like i share. Samo subscribe. Može like, da, eto, može like. A može i share, u stvari. Može share. Ali uglavnom subscribe. Subscribe, ako niste, subscribe za sada, besplatno je, nećemo ništa naplatiti. Ako imate neki problem, pošaljite nam email ili postavite dole ispod u komentarima i mi ćemo se potruditi do sljedeće epizode da ga rešimo. Hvala puno što ste gledali i vidimo se uskoro. Ćao. Doviđenja.